Mi smo završili dva velika projekta prekogranične saradnje, gde smo želili da, i mislim da jesmo uspeli u tome, da proširimo vidike mladih ljudi koji jesu i u našem regionu i u prekograničnom regionu, ono što su i bili ciljevi jednog i drugog projekta koje smo završili, kažem, a konkurisali smo sa još jednim projektom. Ja, rano je da pričamo o tome, prvi krug je naš projekat prošao, ali kada budu zvanični rezultati, onda ćemo i više reći. Ja se iskreno nadam da će to biti još jedan projekat koji će Centar socijalni rad uspešno dolaziti. O kakvom projektu je reč? Ovaj projekat se bazira na zaštiti mladih ljudi, pre svega na zaštiti adolescenata od raznih izazova koje ih čekaju u životu.